Ćao drugari, dobrodošli u novi vlog. Danas je subota, već ste vidjeli 6:30 ujutro, ja sam tek oči otvorio. Danas imam prilično busy dan, počinjemo tako što snimamo koreografiju ujutro u 8:30 u Brooklynu. Pošto ja ne mogu snimiti sve sam i da bi mogao da snimam ovaj vlog, zvao sam Ivana koji mi je pomogao u prošlom vlogu, link ovdje. Idemo da ga pokupimo sada, pa ćemo ići pravo do Brooklyna na snimanje, a onda kasnije se vraćamo u Long Island City jer imam open studio za neke fotografe koji dolaze da vide danas kako izgleda, a posle toga imam headshot slikanje sa Crystal u studiju. Prvo idemo po Ivana i idemo na prvo snimanje. I posle 15 minuta uspio sam da iskopam auto iz parking mesta. Šoferka mi je zaleđena. Idemo po Ivana. To je to, brate. Namjestio sam kameru, snimat ćemo i4K, 24 frame-a, 240 megabita, 422, 10 bita. Pesma bi trebala da bude nešto oko minut, tako da će biti jako brzo gotovo. Radit ćemo par take-ova, tu smo do nekih, mislim 10 sati maksimum i onda palimo na sljedeću lokaciju. Snimam na Roninu i 2470 f4, pošto trenutno nemam ništa šire od 24 mm. Kako hoćeš da upališ grejanje, moraš da skočiš. Ili na merdevin, ali ne znam šta. Ne znam kako bi dovatio to gore uopšte. Ovo je Need for Speed 2, brate, srednja škola. Borazeru, izvini, molim te. Ovo je komedija, brat. Ja sam mislio da je Zagorka Dolovac fiktivna ličnost i da ona stvarno ne postoji, ali izgleda da ona stvarno postoji. Dobila je 8 automobila za rad protiv korupcije. Evo, komedija piše sama sebe. Trenutno ih je 4, fali još 2. Kad budu svi ovdje počnemo da snimamo. Treba do 10 sati da izađemo odavde. There is no space for me to go around. So I'm literally gonna go from there to here so you guys can go back and forth and spread on the side. And that's it. We'll keep it simple. Alrighty. You're just right there. Biće ovo cool. 24 mi je malo usko, ali s obzirom da je to najšire što imam, to je to. Završili smo sa snimanjem koreografije. Treba spakujemo opremu, da vratimo sve nazad gdje je bilo i sad idem kući da jedem nešto, da popijem kafu i onda idemo u studio. Sad ćemo napravimo cut i vidimo se u studiju. I evo nas u studiju, vratili smo se nazad sa snimanja. Imali smo neki workshop koji se dešavao ovdje u studiju, smo neki 10 ljudi koji su učili nešto o fotografiji. Sada ćemo da uradimo fotkanje sa Crystal, napravit ćemo setup, ona ima neke ideje koje hoće da izvede, to su uglavnom neki casual fashion fotke. Slikat ćemo na beloj Savage pozadini, PVC, gore mi je Godox sa Aperture light domom koji koristim konstantno
konstantno na dnevnoj bazi. Slikat ćemo samo sa jednim svetlom za početak, stolica je ovdje, će Kristal sedeti, čekam da se vrati, pa ćemo onda uraditi par slika sa ovim svetlom, dodat ćemo posle još jedno. Što je interesantno je da smo otvorili Google Business za studio i zove se Momentum Studio, ali naravno Luka nije pogledao na Google da li Momentum Studio već postoji. Moram da razumem. Postoji u Njujorku i gle čuda, Momentum Studio postoji 3 bloka od nas. Tako da mi treba novo ime. Dajte mi predloge za ime studija. Komentar dole piši šta god ti padne na pamet, šta god da misliš da je zanimljivo, šta god da misliš da bi trebalo da se zove, piši. Stavit ćemo na glasanje pa ćemo odlučiti posle kako ćemo nazvati studio. Generalno, ne zanima me kako će se zove, bitno mi je samo da bude nešto zanimljivo i pamtljivo. I to je to. Komentar piši sad. Za drugi imamo gore isto Explore i iza, evo ga, ovdje je Pulse Buff Einstein 640. A ovo je treći look, tada smo premenili na crnu pozadinu, da dokinem par slika i to je to, prilike nemamo još mnogo da radimo, vreme je, 5:30, ajde završavamo. To je to za danas. Završili smo sa slikanjem. Ovaj zadnji set je bio sa 2 svetla i crnom pozadinom. To je to za danas. Napišite mi dole ideje za ime studija i vi se vidimo u sledećem vlogu već sledeće nedelje. Ćao!